I pozdrav svima ljudi, ja sam Njegoš, ja ću danas igrati Nebulos. Nastavljamo. I Nebulos se promijenio. Ne znam, nešto su promijenili. Evo ja sam ušao na ovaj Mihamel i ima nešto fantastično. Sad ćete da vidite igrače, ok. Sad ćete da vidite dok budem igrao. Fantastično je. Ok, možemo dosta porast. Ne, ovo je otrov što on drži. To otruje i izbacuje ovako, izbacuje iz mene to. Ok, a moram ja naći to za nekog bacim. Ali ne ima i munje, ima i led, ima svašta. Ima i bomba, evo vidite. Zaledio ga je. Koliki. Kad bi ja to nešto našao. Ok, munja. Izdrmati struja. Eto vidite, ima se sad, i ovo ima, ovo se kao okreće. Čekaj, sad ima neka fora. Vidite, može proći. Znam da ima, ok, šta je, evo ga. Sad će svi nadrajati. Čekaj. Zaleđen. Ajde, spoji se, sad sam ti sačerao u ćošak. Sačerao sam tu ćošak. Eto, ja sam malo ovo uvježbao, ali je super moć. Šta ovaj drži? A ta ovo slika. Ja sam hamburger. Ok, bomba. Joj, kad bi našao nekog velikog. Čekaj. Prvi je... A ja sam prvi. Bum! Kako je ovo dobro. Ne znam zašto služe ova jaja, nemam pojma. Ima i kao neki ružičasti, sličan ovakav, ali je samo ružičast. I ako ste mali, a ganja vas veliki, uđete u njega i teleportirajte se. Šta ovaj baca? Raketa. Čekaj, led. Ok, kad se spojim, teško. Sad, ovako ću ga pratiti čitavo vrijeme, se ne spojim. Gledajte sad ovo. Bum! Vidite, ja sam u ovome pro, hamburger je najjači. Sad ću ja da vam... Ne bomba, još od mene. Na bombu. Ovaj neko je bacio otrov. Gdje si bacio, sine moj? Ej! Alo! Bum! Ej! Ovo je fantastično, 2000 skor. Fantastično. Ne bombu, da nisi uzeo bombu. Ne mogu uzeti bombu. Ne mogu uzeti bombu. Čekaj, uzmi bombu. Ti poljubim. Za koliko ću, ne dam ja bombu. Da sam vidio. Ok. Valjalo bi sad Portugala. A pogodi ga! Vre! Čekaj, ima onaj veliki. Ja sam jedno... Joj, pogodi ga! Joj. Ne, napitak. Nisi... Ej! Pa, čovječe, šta uradi od mene?
Sad ću ja brže spojiti, teško ovo me. Teško tebi, jesi čuo? Čekam, brzo. Okej, u ćošku je. Okej, pobjedio sam. Ko je pobjednik? Ko je pobjednik? I odigramo još jednu partiju. Teleport. To. Šta je ovo? Odirat će. Ok, idemo dalje. Ne, Australija. Gdje je ona Australija? Pa gdje si ti mene Australija? Ovako se uzima svašta. Ne, 14, 13. To, sine. Neš. U koliko ti treba da se spojiš, bre. Teško ovo me. Šta je sad? Ovo je gotovo. Još jedno uspješno pojeden lik. Je nivo 28. Okej. I ti si mrtav. Sad ću njega ovako. Ne! Joj, koji sam ludak. Da ću se... Čekaj. Ovo me... Ma ne, proklet bio. Joj, proklet bio. Ajoj. Ljudi moji. Drži pandu. Kung Fu Panda. Ebre. Šta se... Ne! Čekaj. Alo! Ljudi moji. Pukao sam. Ko pita. Klinac ćeš. On to će ga sad gotovo. Pando. Dankeschön. Jo, opet sam prvi. Ne možete mi ništa. Šta je Pando? Ne budeš šta kažete na ovo. Ko je prvi, evo? Spali me ovoga. Joj, sunce ti poljubim. Kukulele! Drugi sam. Dobartovao sam se. Sam prvi. Ko? To, zboj se brzo. Oj, ne mogu, moram šetiti oko njega. Ne možeš mi ništa. Spoj se. Drugi sam, bre. Ne. Ja
danas mislim da bi bilo to što se tiče ove epizode, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!